Kako su nam naši sagovornici rekli, studenti mogu da biraju koje će poslove raditi, a agencije i sponzorske organizacije će učiniti koliko mogu da bi im njihove zahteve ispunili. Što se tiče poslova, u pitanju su sezonski nisko kvalifikovani poslovi. Studenti iz Srbije najčešće rade kao podrška turističkom sektoru u Americi. Znači, kao osoblje restorana, hotela, turistički vodiči, prodaju suvenire. Nadalje mogu raditi i u nacionalnim parkovima. To su neki poslovi koje rade i američki studenti tokom leta, a ne mogu da rade recimo neke poslove kao što je čuvanje dece ili rad u kampovima, zato što za to postoji poseban program. To ne spada u okvire Work and Travel programa. State Departmentu je vrlo stalo da svi učesnici ovog programa imaju jedno lepo iskustvo i da pritom budu sigurni i da mogu na vreme da se vrate u svoje zemlje. Znači, pazi se da studenti ne budu na nekim poslovima koji bi na bilo koji način mogli da budu opasni ili štetni za njih. Naprimjer, ne dozvoljava se noćni rad, rad koji bi na bilo koji način mogao da ugrozi zdravlje studenta i sl. U zavisnosti od pozicije na kojoj radi i mesta gde se nalazi poslodavac, studenti su plaćeni različito. Minimalna zagarantovana satnica iznosi $7.25 ukoliko nema bakšiša. Ono što je prosek je da su satnice oko $8, imamo satnici sa $9, $10, ali veća satnica ne garantuje vam i veću zaradu, ako pričamo na taj način. Okvirno, znači puno radno vreme u Americi vam iznosi od 32 do 40 sati, s tim što poslodavac nije u zakonskoj obavezi da vam obezbedi taj minimum 32 do 40 sati. Šta znači to u praksi? Ukoliko ide posao slabije i naprosto nemate potrebu za radnikom, on vas neće platiti, jel tako? Isto tako onog momenta kada se stvore povoljni uslovi i kada njemu potrebna radna snaga, ima turista, ima gostiju, jel tako? Vi ćete dobiti prekovremene sate i nadoknaditi ono izgubljeno. Što se tiče prekovremenog rada, on uglavnom jeste plaćen i ako recimo student ima početnu satnicu $8, svaki dodatni sat koji radi prekovremeno, preko 40 sati u toku nedelje, mu se plaća mu se $12. Dakle, nekada u suštini poslodavci dopuštaju da studenti rade prekovremeno, njihova politika je da li će to omogućiti ili ne. Nisu u obavezi da daju prekovremeni rad. To je jako bitno da naši studenti znaju kako ne bi bili u zabludi i rekli, znate šta, imam ugovor, ja moram da imam te sate. Ne morate. Nijedan Amerikanac to ne mora da uradi za svoje Amerikance, a ne mora da uradi ni za studente koji su na Work and Travelu. Važno je dodati da student koji je na Work and Travel programu ima ista prava kao Amerikanac, tako da ima istu satnicu, ukoliko naravno rade na istoj vrsti posla i tretiraju se potpuno isto. Očekivanja studenta su različita, tako da je veoma teško reći koji su poslovi najpopularniji. Najpopularniji posao, to je veoma teško odgovoriti na to pitanje, iz razloga što najpopularniji, najbolji i idealan posao na programu, ja rekao bih da ne postoji. Zašto? Zato što studenti imaju različite očekivanja i ciljeve i ono što je idealan posao za jednog studenta ne mora znači da će biti idealan posao za njegovog drugara. Uvek se kaže da je istočna obala, dakle taj predeo oko Njujorka, recimo New Jersey, ta obala, da je to jako popularno iz prostog razloga što je to što se nalazi na okeanu. I blizina Njujorka i tih većih gradova jeste nešto što privlači studente i onda oni u svoje slobodno vreme bi mogli da otputuju tamo. U svakom slučaju, Kalifornija kao takva jeste uvek atraktivna destinacija. Jedne godine su popularni spasioci, sledeće godine su popularni hoteli i restorani. Mislim da kod nas, prvenstveno studenti koji dolaze, žele da rade u restoranima i hotelima. Imamo jako velik broj studenta sa turizma i hotelijerstva. Mislim da je to još jedan razlog, jer im je tu ujedno i šansa da imaju neku praksu u Americi, pa to kasnije iskoriste ovde na svojim fakultetima. Supermarketi su popularni, nacionalni parkovi. Jer ima studenta, recimo, koji možda žele da zarade što je moguće više na tom programu, da uštede što je moguće više. I onda će oni naravno ići za njih će idealan i veoma popularan posao biti neki posao kod nekog poslodavca u nekom manjem mestu, gde će troškovi života biti niži, gde će oni eventualno moći da pronađu drugi posao i da više uštede, više zarade i tako dalje.
dok s druge strane ima studenta kojima je prosto cilj da rade u nekom većem gradu, u nekoj metropoli, da provedu ta 3 ili 4 meseca, kažem, u nekom većem gradu kojima je želji da proputuju i onda njima neće biti idealan posao iz manjeg mesta, već će tražiti neko veće mesto. Studenti nekada žele da bude i u zabavnim parkovima zato što je to nešto što je autentično američko i što mogu da vide samo tamo. U suštini zavisi od studenta najviše šta bi voleli da rade. Koliko su oni sigurni u tome da mogu da razgovaraju sa nekim na engleskom, a koliko bi ipak voleli da imaju tu onako neku mogućnost da malo prosto ne pričaju toliko sa gostima i poslodavcima na poslu. Jako je nama bitna informacija zbog čega studenti žele da idu na program. Znači, da li žele da odu u sredine gde će i da rade poslove gde će imati dosta komunikacije sa Amerikancima i turistima pa će vežbati engleski jezik, ili da žele da ode u region koji ima plažu gde mogu da se odmore. Tako da, jako su nam bitne te stvari zbog čega student želi u stvari da ode na program i šta želi da postigne programom kako bismo mi mogli da ih posavetujemo koju vrstu posla da odabere i koji region da odabere. Sam došla, kad sam počela da radim, odmah je bio dan nezavisnosti, 4. jul, i to je bio moj prvi dan bez treninga. Znači, radila sam samostalno i bila je velika gužva, tako da je to jedan onako test za sve nas bio odmah na početku. A inače, za mene je sve zaista posebno, ne mogu ništa specijalno da izdvojim. Zaista jedno divno iskustvo, svaki dan je bio posebno na svoj način i ono što je najbitnije za svakog studenta koji odlazi na ovaj program da radi, jeste da se raduje svakom novom radnom danu. Jer ukoliko ustajemo sa mukom da idemo na posao i da sretnemo te ljude, to ne može biti dobro iskustvo na kraju. A ja sam zaista imala tu sreću, mogu da kažem, da se radujem svakom radnom danu i da svaki dan upoznajem nove ljude i da stičem nove prijatelje. Za Work and Travel program se izdaje studentska, odnosno J1 viza, a viziranje se vrši nekoliko meseci ranije ili neposredno pred odlazak u Sjedinjene Američke Države. Sa intervjuima počinjemo najčešće već sredinom februara, a završavamo zaključno sa junom i polaznici programa su spremni već da, znači, početkom jula budu u Americi i da započnu sa programom. Procedura je dobro objašnjena na sajtu Američke ambasade. Ono što je najbitnije za aplikante je da imaju spremnu dokumentaciju u samom trenutku intervjua, što znači važeći srpski pasoš, potvrdu da su uplatili taksu za procesuiranje vize, važeći obrazac DS-2019 i bilo koja druga dokumenta koju oni smatraju da je potrebno da nam pokažu prilikom intervjua. Vicekonzul Ivna Đuk nam je rekla i šta se dešava ukoliko dokumentacija studenta nije potpuna. Ako je dokumentacija nepotpuna, to zaista nije ništa strašno. U tom trenutku ćemo zaustaviti procesuiranje aplikacije za vizu i omogućiti aplikantu da podnese dokumenta koja nije imao tom prilikom kod sebe. Ivna Đuk je preporučila studentima da se zaštite od prevara tokom boravka na programu, ali i da ne pokušavaju da ih prevare tokom intervjua u ambasadi. Imali smo nekoliko situacija u prošlosti gde su aplikanti podneli lažna dokumenta u svojoj prijavi za intervju i naravno ti studenti nisu bili kvalifikovani da učestvuju u programu. Intervju sa konzulom u Američkoj ambasadi za vizu traje kratko, nakon kog konzul donosi odluku da li je aplikant kvalifikovan za vizu ili ne. Jedan od uslova ovog programa je da aplikanti imaju osnove engleskog jezika. Znači, sam intervju za vizu se odvija na engleskom jeziku. Traje vrlo kratko, pitanja su posebna od aplikanta do aplikanta, ali obično bitno je da aplikanti u trenutku intervjuiranja znaju zašto putuju, gde idu, šta će raditi u Americi i neka slična pitanja. Novim pravilima i regulacijama State Departmenta smanjuju se šanse da se dogodi bilo kakav problem dok su studenti na programu. Tim novim pravilima i regulacijama State Department želi da bude siguran da, recimo, studenti koji se prijavljuju u njihovim zemljama nemaju neke skrivene troškove, da nemaju cenu programa koja će biti iscepkana na nekoliko delova i da samim tim neće ta cena biti transparentna za studente.
Takođe, State Department garantuje bezbednost prijavljenim studentima na Work and Travel program pažljivim odabirom sponzorskih organizacija u Sjedinjenim Američkim Državama. One imaju partnere u Srbiji sa kojima će sarađivati i koji će biti zaduženi da se procedura ispoštuje do kraja. Naši partneri imaju regionalne koordinatore koji se nalaze na teritoriji Sjedinjenih Država. To znači da svaki student u određenom regionu ima kontakt osobu koji se može obratiti za svaku vrstu pomoći. Znači, ukoliko je problem sa smeštajem, tu je lokalni koordinator. Ukoliko nije ispoštovan broj sati, tu je lokalni koordinator. Ukoliko je satnica manja nego što je predviđeno, opet je tu lokalni koordinator. Važno je znati da su konkretno studenti u mogućnosti dok borave u Americi da u slučaju bilo kakve hitnosti, problema, dakle bilo kakav razlog da se pojavi, oni su u mogućnosti da pozovu putem besplatnog servis telefona predstavnike sponzor organizacije i da dobiju asistenciju. Dakle, taj telefon kao takav je otvoren 024. Prve godine sam išao kao spasioc. Bilo mi je super, upoznao sam ljude iz bukvalno celog sveta. Druge godine sam već, svidala mi se sva ta priča, putovanje i sve to, pa sam ponuđeno mi iz kompanije da malo napređenje, dakle posle sam menadžer u bazenu. Gde mi je malo drugačiji posao bio i isto mi se jako svidelo, inače radio sam u Virginiji. I iste godine sam dobio sertifikat Američkog crvenog krsta da držim treninge za spasioce u Srbiji. To jest, mogu bilo gde, ali ja sam konkretno ove godine držao za spasioce u Srbiji, pripremao sam ih za odlazak tamo. Držao sam obuku za negde otprilike 50 ljudi, otišao sam opet tamo ove godine, opet sam bio menadžer u bazenu i super sam se proveo. Putovao sam i preporučio bi svakome. Na kraju emisije, vicekonzul Ivna Đuk nam je preporučila koja mesta u Americi bi trebalo posetiti. To su svakako Washington DC, također New York City. Vrlo je lepo posetiti i Kaliforniju i države Zapadne Amerike koje su prebogate prirodnim lepotama, ali Amerika je toliko lepa, velika i raznolika zemlja da u biti nema samo jednog dobrog mesta na koje se može otići.